Uvek moram brže, jače i bolje. Uvek moram brže, jače i bolje. I uvek mogu brže, jače i bolje. Uvek moram brže, jače, bolje. Uvek moram brže, jače i bolje. Uvek moram brže, jače i bolje. I uvek mogu brže, jače i bolje. Uvek moram brže, jače, bolje. One si ne idemo opet, one si ne idemo opet, one si ne idemo opet.